Padji, zaveden i glup protiv Slobodana Miloševića, sad se kajem zbog toga, učestvovao sam je 5. oktobru i sad me sramota zbog toga. Ali dobro, kad si mladi glup, onda uradiš neke stvari koje nije dobro da uradiš, kasnije shvatiš, pročitaš, vidiš, doživiš i shvatiš da si pogrešio. Ljudski je priznati da si pogrešio i da si u nekom periodu života grešio. Grešio sam. I izjavili ste zapravo da biste se izvinili. Pa da, ja sam išao. Jeste išli? Išao. Rekli ste da ćete ići. Išao sam sa decom da se na grob Miloševića da mu se izvinim. Zato što mi je grešna duša prema njemu. Grešio sam svoju dušu prema njemu i... A jel postoji nešto zbog čega ste se stvarno pokajali? Možda što... Ili što objavili, ili što ste objavili onako Sanja, da zaista... Ja imam 51 godinu. Novinarstvom se bavim od 1900, mislim, u smislu da primam neku platu za to. Prvo kao student, a onda kao novinar, kao profesionalac. Od 93. su bili studentski početak, 94. godine. Dobro. To je tačno... Mnogo godina. 30 godina, da? 30 godina sam ja novinar koji zarađuje neku platu kao novinar. Za tih 30 godina bilo je mnogo grešaka. Bilo je mnogo, mora da bude. Jer ja nikad nisam bio u nekim revijalnim časopisima, ono, znaš, pišeš jedan tekst mesečno ili nedeljno. Ma joj, ja sam svaki dan radio jedan ili više tekstova. I bili ste na vodećim funkcijama. Pa jeste, i napravio sam, neskromno da kažem, 4 dnevne novine iz početka, od nule do najtiražnijih novina. Informer su i dan danas najčitanije, najtiražnije dnevne novine u Srbiji. To niko ne spori. Niko. Mi danas imamo i u doba velike krize štampe, što će se nažalost završiti i nekom smrću ovog oblika štampe na kraju. Dakle, mi danas imamo duplo veći tiraž od prvog sledećeg konkurenta. Što je malo, ali je duplo više od onog sledećeg. Dakle, i u tih 30 godina novinarstva, sad i televizijskog, a pre toga online novinarstva i svačega, dakle, bilo je mnogo grešaka. Ali, znaš, šta je stvar? Znaš, ko jedini ne greši? Onaj ko ne radi. Tako je. Najlakše je pljuvati sa strane, grickati semenke i kad vidiš nekog, vidi ga kako je glup. Pa da. Ali taj čovek, taj neko ko je pogrešio, on je pogrešio zato što je radio. A ti nikad nećeš pogrešiti zato što ne radiš. I tu je razlika. Na kraju se ljudi dele na one koje rade i koji ne rade. I svaki rad na kraju pobedi i svaki nerad na kraju izgubi. Možeš ti da napraviš kombinaciju, ja to pričam mojoj deci. Možeš ti napraviš neku kombinaciju, zavaljaš nešto, kako se to sad priča, 100.000, 200.000, milioni, ovo, ono, kamioni. I šta ćeš posle? Znaš li ti još nešto da radiš osim da varaš? A onaj ko zna da radi, on će uvek da pobedi na kraju. E tako vam je i sa ovim. Onaj ko zna da se izvini za svoju grešku, on će imati drugu šansu. Meni se, recimo, jedna od najvećih grešaka u mom, to pamtiš sigurno, to je bilo skoro, 2015. godine Kolinda, porno Kolinda. To je, vidi, tu sam namagarčen ozbiljno. Ali to je ta večita igra izvora i novinara. Dakle, mi smo od tog izvora, od koga smo dobili taj... Da su njene fotografije, zapravo nisu... Njene fotografije, to čak nije ni bio ni pornić, nego skidanje. Dobili smo pre toga 10 vrlo, vrlo pouzdanih priča i sve su se pokazali kao tačne. Dobro. Imali smo čvrsto uveravanje, bili smo pod pritiskom, ako vi ne objavite, ja ću dati nekom drugom. I već sam znao i kome tom drugom, taj drugi je, znao sam ko je, da ne pričam sa detalje. I proveravali smo koliko smo mogli, očigledno nismo dovoljno umeli i mogli, nismo znali da koristimo te pretraživače kao što možda sada znamo i objavili smo to. I već posle nekoliko sati od objavljivanja ili sutradan od objavljivanja ispostavilo se da nije Kolinda, nego je neka glumica, neka Stormy Daniels. Stormy Daniels, ili kako se zove, nije ni važno. Možda bi bila greška što ne gledam te filmove, da sam gledao filmove, znala bi koja je žena. Ali dobro. Uglavnom, šta sam ja uradio tada? Bio sam, priznajem, 15 minuta šokiran, nisam znao šta da radim, a 16. minuta sam rekao sebi, pa dobro, pogrešio sam, strašna je greška. Ovo verovatno neću preživeti, idem da priznam grešku i da se izvinim. I to smo uradili. Napravili smo veliku konferenciju za štampu, pozvali sve i javno sam ja, to je moja greška, moja i mojih saradnika, ali u tom slučaju uvek glavni urednik mora da preuzme grešku na sebe. Moja greška, ja sam se izvinio, bio sam raščerečen tih 5 dana, ja sam mislio da Informer to neće preživeti. Činilo mi se tako, međutim Informer je preživao i postao još jači. Zašto? Zato što su ljudi prepoznali iskrenost. Ok, i kad pogrešiš, izviniš se. A šta je Kolinda rekla? Pa ništa, Kolindi smo se mi izvinili. Jel šteta mogla da se nadomesti? Pa nije rastužila ništa, ja stvarno nisam nikad bio poslao kontakt s njom, mi smo se izvinili njoj javno i uputili smo i zvaničnim putem izvinjenje, stvarno greške se dešavaju. I nije to jedina greška, to je možda najstrašnija ili najveća, ali bilo još greška. I za svaku grešku se uvek izvini, uvek.
mnogo ste onako, nemojte mi zameriti što ću tako karakterisati, naravno, ali dosta oštri i prema kolegama opozicije, pa i oni su i prema vama. I jako mi je žao što su se nekako novinari podelili. I mislim pa nismo se mi podelili. Pa ja bih onako podelili. Rekla... Nismo se mi podelili, nego svako, nije to pitanje podela. Na šta je podela? Podela je po pola. Sad neki kažu Srbija se podelila. Nije. Srbija je trenutno, ako već pričamo o tome... Ne, Srbija je trenutno, po znacima navoda, podeljena na ogromnu većinu i agresivnu ekstremističku manjinu. To je istina i to u svakoj sferi. I u novinarstvu. Sad ćeš ti reći, ali kako pa... Pa oni su možda po broju medija, možda kažeš da je podeljena. Kad pogledaš tržište, mi smo u ogromnoj većini. Kad kaže mislim na prodržavne medije. Mislim podelili u smislu i objektivnosti i svega. Mislim ja samo, na to. Ali, ne, i to isto ne prihvatam. Zašto? Kako smo se podelili ako oni nikada ne objavljuju drugu stranu, a mi uvek objavljujemo drugu stranu? Pa imali ste proteklog vikenda njihove proteste. Mi se uključimo u njihove proteste. Uključimo sve kamere. Prebrojimo u komad koliko ih je bilo. Mi u našu televiziju uključimo signal N1. A što oni to ne urade sa druge strane? Znaš, a sad vidi, ako to pitanje što si me pitala, oštar si. Da. Vidi, ja sam učio od najboljih, od pokojnog Aleksandra Tijanića. Imam od njega jednu potvrdu, sertifikat koju čuvam u sefu, napisao je za mene lično. Šalim se sad, nije ni važno. Bog da mu dušu prosti, ja mislim da je jedan od, ako ne najvećih u istoriji, ali svakako najveći u čije vreme smo mi živjeli. Dakle, Tijanić je imao jednu rečenicu, izvinjavam se, bit ću malo direktan, ali takav je bio Saša, kaže, zajebi ovu Novi Zavet priču, ko tebe hlebom ti njega, ko tebe kamenom ti njega hlebom. To možda važi u crkvi, citiram Tijanić. Nego kad tebi neko udari šamar, ti mu izvadi oba oka. Mislim, to je naravno preterivanje. Ali ja ne dopuštam, vidi. A šta treba, da se povlačim pred gorim? Ne, tamam posla. Majstore, ako si ti kreten, reći ti kaže da si kreten. Pa ti mene tuži, pa će dokazujemo da li si kreten. Koliko puta ste tuženi, Dragane? Pa mnogo puta. A to je deo novinarskog posla. Znaš, to kad neko hoće da me uvredi ili ja dokaže da nisam novinar, povede, on je krivično osuđivan. A proverite, gospodo, koliko puta je krivično osuđivan glavni urednik Bilda, najtiražnijih novina u Nemačkoj, ili Sana u Britaniji, ili Daily Mirrora u Britaniji, ili USA Today u Americi. Pa to je deo našeg posla. To što je mene neki sudija na osnovu slobodnog sudijskog uverenja, vrlo često političkog žutog, vrlo, vrlo često, krivično osudio za nešto, to ništa ne dokazuje. Osim da je sudstvo takvo kakvo jeste. To ne dokazuje. Ja sam ne znam, kriminalac. Dešava mi se to. Ranije se dešavalo dok nije bilo ovih elektronskih sistema. Dobro. Zaustave me saobraćajci negde i sad provuku ono noću kad se vraćaš od nekle i provuku kroz Motorola broj lične karte ili broj vozačke dozvole i njima dođe odmah ono krivično osuđivan. Odmah me izbaca napolje, ruke i krano me pretresaju. Dok ja njima objasnim da nisam neki kriminalac, nego sam novinar, prođe neko vreme. Znaš, ali to što si ti osuđivan ili što si tužen, to ne znači ništa, osim da si ekstremno, dakle, tiražan, odnosno gledan, odnosno slušan, odnosno čitan. Znaš, to što moju neku tvrdnju primeti neko ko ne primeti u nekom drugom mediju, pa tamo njih ne tuži, a mene tuži, to... E, smatrate da ste možda preterali kada su vaše koleginice, naše koleginice u pitanju onako vrlo koje, ste umeli? Koje, na primer? Pa dobro, ajde, ako imenujemo, onda ne, će... Ne, pa nemo na primer. Pa Žaklina Evo, ja ću Tatalović, recimo... Ja sam Žaklini Tatalović napisao Žakilice, Bubilice, Debilice. Evo sad rizikujem da zbog toga me ponovo tuži. Jer je ova treća reč, Žakilice, Bubilice, Debilice, ova treća reč je protumačena kao uvreda. Pritom ja nju nisam vređao, ja sam joj tepao. Znate, mi se privatno vrlo dobro poznajemo. Mogu kolege, Sanja, možda se raspitaš, pa da pitaš koliko se dobro Žaklina i ja poznajemo. A jako se dobro poznajemo. Ona dođe u sud i kaže, ja ovog čoveka prvi put vidim. Ja pokažem sudiji 10, mogu sa tebi da pokažem, 10 slika gde se jasno vidi da se mi veoma dobro poznajemo. I sudija kaže, to nije važno. Žena, znaš, i sad ja sam nju uvredio. Kako? Žakilice, Bubilice, Debilice. Oni meni kad pišu da sam monstrum, krezavi, kreten, kvazimodo, kad mi kunu decu, kad mi kažu za decu da su mi kopilad deca, šta, oni mene ne vređaju. Jesam li ja njih nikad tužio? Nisam. Ne bavim se time. Tužio sam samo jednom Jugoslava Ćosića, jer je rekao da sam učestvovao u ubistvu Zorana Đinđića, a to je notorna laž. Da ste prejudicirali... Ne. On je tvrdio da sam ja sa Šiptarom, kumom i Legijom sarađivao na pripremi, ali i posle ubistva Đinđića.
tako što sam objavljivao tekstove koji su mi oni plaćali da bi opravdavao taj njihov zločin ili ne znam šta. Što je notorna laž. Nikad u životu se čuo, video nisam, uživo nisam video, telefonom se nisam čuo nisak im od njih. Nikad u životu. Bog namestio. A mogu sam da se sretnem. Kao što znam mnoge kriminalce. Posao novinara je da zna i kriminalce i mafijaše. Ali eto njih nikad u životu video nisam. I čovjek to slaže i 12 godina traje suđenje, jer jedna apelacija, druga, peta, šesta, sedma, 12. I posle 12 godina kažu, aha, tačno, on je slagao i dužan je da plati 100.000 dinara. 100.000 dinara. A ja kad kažem Džakilice, Debelice, mene krivično osude, idem u zatvor. Da nisam platio 200.000 dinara, otišao bi u zatvor. Zbog Jugoslava sam u znak protesta i bio u zatvoru. E sad, kad kaže, mi preterujemo, pa ne, oni preteruju. Pa gledate li vi Zorana Kesića? Ne. Ivana Ivanovića. Pa vidim da ne gledate. Sad sam prešao na vi. Vidim da ne gledaš. Jer da to vidiš, onda bi rekla da oni preteruju. Pa čekaj. Pa dobro, oni meni objave sliku kuće na Banovom brdu. I daju tačnu adresu kuće. I kažu, dozidao sam dva sprata. A nisam dozidao ni jednu ciglu. Samo sam promijenio fasadu. A zamislite da ja objavim kuću Ivana Ivanovića ili Zorana Kesića. Šta bi onda bilo? Čekajte, našu koleginicu Branku Lazić na ovim njihovim protestima linčuju. Na jednom, pet puta, vidjeli smo to svi, je li tako? Uh-huh. Jel neko mrdnuo prstom malim? Jel neko rekao nije to u redu? Jer se oglasila poverenica za ravnopravnost polova Brankica Janković i zašto nije? A zamislite da je neko na taj način šikanirao gore pomenutu Žaklinu Tatalović. Jel bi čutali svi? Ili bi bilo uhapsite tog monstruma? A zašto ovdje svi čute? E to je to. Čekajte, meni je dozvoljeno, čekaj, ja u toj kući živim s decom. Moja mala deca su tamo, što dođe neki manijak da baci kamen, ne mora baci bombu, preko ograde. To nije kuća ni u kakvom nekom elitnom naselju da imam obezbeđenje, ne. Ja sam normalan čovjek, živim sa običnim ljudima. I to kad se desi, onda će da bude šta? Zašto je jedno zabranjeno za jedne, a drugo za druge? Što se od nas prave parije, a od njih najviše moguće? Mi smo niža rasa, oni su viša rasa. Ne pristajem na to. Borim se protiv toga. Pa kako borim se protiv toga, borim se protiv toga kad mog sina gađaju na pravnom fakultetu i jedan profesor ga gađa indeksom zato što se preziva Vučićević. To s druge strane se nikad nije desilo. Jeste čuli da je neko od njihove dece gađen indeksom zato što se preziva drugačije, odnosno kao njihovi roditelji? Gde to ima u svetu? Kakav je to drugosrbijanski rasizam koji se primjenjuje prema svima nama koji se ne slažemo s njima? Uh-huh. A ja znam kakvi su oni, pošto ih dobro poznajem privatno sve. Da, ali evo sada s druge strane, koliko sam gledala i ispratila na nekakvim protestima, vrlo na agresivan način jedne od vaših novinarki, možda baš koju ste pomenuli, Lazi, baš su i sendviče onako tako agresivno tako davali. I nikom ništa. A da li, zašto ne reaguje UNS, NUNS? Pa zato što UNS i NUNS više nisu novinarska udruženja. Uh-huh. To su politička, parapolitička udruženja koje dobijaju pare da se bave politikom i da učestvuju u procesu dugogodišnjem, sada već decenijskom, još malo će biti više decenijskom, pokušaju procesu otimanja države. O tome se tu radi. Ali to je već teška politika. Teška politika, nećemo. Sad ćemo mi na onaj ljubavni deo. Ljubavni deo? Da, čekajte. Otac je šestoro dece. Da. Vi vrlo ističete da volite tradiciju, da ste tradicionalista. Nisam ja tradicionalista. Niste tradicionalista. Nisam. Ja sam... takav sam utisak. Pa jesam, ja ne znam šta je tradicionalista. Pa u smislu... Pa kako mogu da budem tradicionalista kad imam šestoro dece sa dve žene? Mislim, sa bivšom i sa sadašnjom ženom. Pa dobro, da. To nije baš tradicionalista. Pa, ja sam baš htjela to i da vas pitam, reko, kako živite nevenčano, je li tako, sa drugom? Pa da, sa drugom ženom živim nevenčano. E pa to sam htjela da vas pitam. Ja sam zvanično razveden, mada nisam, nego sam u vanbračnoj zajednici. Kako ste upoznali, ajde, prvu suprugu? A prvu suprugu davno, 94. ili 5. 95. godine na moru, slučajno. Uh-huh. Slučajno. Neki, tamo smo upoznali nekog nas dva drugara, tri drugara smo bili na moru i upoznali smo još jednog hotelu plaža u Herceg-Novom, upoznali na onoj njihovoj betonskoj plaži, upoznali neke drugare iz Požege i onda jednom tom drugaru dolazila devojka i sa njom došla još jedna devojka i ta druga devojka je bila prva moja žena. Da, prva žena. Tako se desilo. A ovu drugu da. Kako ste upoznali? A drugu sam osvojila? Drugu sam upoznao ženu 2016. na sajmu knjiga. Bio je sajam knjiga i na tom sajmu knjiga bio je i sajam medija. Uh-huh. I Informer je tu imao veliki štand i onda smo mi
zakupili najveći štand na najboljem mestu, naravno pokažemo silu, medijsku silu, i napravili smo tu spektakl. Ne znam da li to pamtiš, ali to je, bio, to je bio skandal, po znacima navoda. Mi smo doveli i trubače, i trubače, i cecu, i tu. Na sajam knjiga. Na sajam medija, bio je u posebnoj hali pored. I otprilike smo sve ljude i sa sajma knjiga i sa sajma medija doveli kod nas. Imali smo i da se jede, i da se popije, i tu je moja Marija, ona je tad bila student, absolvent medicine u Beču, i spremala je te poslednje ispite u Beogradu. I onda je ona tu, mi smo tražili devojke koje dobro znaju engleski i nemački, što je jako teško naći, a da lepo izgledaju i da budu tu, ono što se, kako se to kaže, domaćice štanda. Ili, da, bravo. I ona je došla sa još nekim drugaricama, mi se nismo poznavali, tu smo se upoznali. I onda je to posle svoje istorije. Sad imamo troje dece. Čime vas je osvojila? Pa ne znam kako, ja to ne znam tako da definišem čime me osvojila. Evo, prva, gledajte kao zahtevan čovek, prva žena, prva žena me osvojila recimo kad sam je, ja krenem da, ja sad kad sam bio mlađi, dok se nisam, ja sam bio ovako, primenjivo sam taktiku velikih brojeva. Izvinjavam se što sam malo direktan. Na što više mesta pokušaš, na više mesta ćeš da prođeš, jel tako? Dok sam živeo tim životom. Dobro. Ja sam tako udvarao svakoj ženi, iskreno. Ja sam ovako, nisam ni lep, nisam ni visok, nisam ni zgodan, ali sam zato umem da pričam, bar mislim. I neke žene su tako mislile, ja sam udvaran svakoj ženi. I ne svakoj, nego svakoj koja mi se svidi. I tako sam se udvarao i Sanji tada, te 95. godine. I sad će se da mi ona rekla, šta ti je bre, šta hoćeš ti od mene? Ja kažem, pa sad je nešto tako, svirali su Neverne bebe, Škver bio neki lokal u Herceg Novom. Ja joj kažem, pa da se vidimo, imam dečka. Ja kažem, dobro, ali dobro imaš dečka, pa šta, imam ja devojku, pa mi rešit ćemo to. Pa. Znaš što je te, a ja pitan, čime se ti baviš? Ona kaže, sad laže, naravno. Aha. Kaže, ja sam džokej, jašem konje. Ja kažem, jašeš konje? Kaže, da, takve kao ti. Nemaš bre nikakve šanse, jedno više me smaraš. Ja se tu, prvo se smorim, ali posle jedno sat vremena ja vratim se nazad i eto tako. Mislim da me sa tim to, da me tu negde, da me tu negde. A Marija, pa i tu sam morao se pomučim. I samo drugom ženom sam morao se pomučim. A ne znam, to se ljudi prepoznaju, to su neke energije. To je nešto, eto, desilo se. I mi smo odmah, i decu, i sve. Mi smo se upoznali 2016. Upoznali, a krenuli se zabavljamo 2017. Već smo 2018. dobili prvog sina, 2019. drugog, 22. trećeg sina. Svaka čast. I ne mislim da stane. Jel' tako? Ubiće me tašta. Dobro, svaka čast. Ovo ćete morati u montaži, šalim se. Nema ništa, pa je kako? Se, mi smo, Dragane, od vas naučili da nema cenzure. Ja nisam, ti si rekla, tradicionalista, nisam. Ja samo pokušala sam, mnogo da volim decu. Mislim da sam se navukao na decu. A kako, jel stižete od svih obaveza da budete? Pa stižem, to moram da stignem. To mora. Evo, sad me čerka zvala pre nego što ušli u studio. Tata završila je, dobila je petice iz matematike. Čerka ima 9 godina, 9,5. I ja moram sad da odem da je da se družimo, da gledamo serije njene omiljene, čak serije koje mene smaraju, ja uvek zaspim u staljene serije, da vodi u bioskop, pa zaspim u bioskopu. I tako, moram da imam vremena za svu decu, moram. Deca su mi prioritet, to je na prvom mestu. Pa vi kad krenete onako na neki ručak, vama treba... Pa da, to bude ovako, mora veliki stoj i ručak košta. Ali ja mnogo volim da kuvam, tako da kuvam svoje deci. A kako se, oprostite ako ne pitam previše, kako se slažu bivša i sadašnja žena? Pa žene ne slažu se. A ne slažu se? Pa ne slažu se žene, deca se slažu. Deca se slažu. Pa to ja ne znam za primer da se žene slažu stvarno. Ja znam par primera, iskreno. Pa možda, ali mislim da to teško. Teško, teško. Pa i nešto i ne insistiram. Ako bude, nekad bude, ali... Čula sam da je vaša žena, ovu drugu sam sa par izvora, da je jako divna, pristojna i toliko kulturna žena. Pa dobro, ne znam, ona je žena, da, fina, pristojna, kulturna. Da, i ona vam je platila onu kaznu da... Da, da, ja sam tad bio tvrdoglav, bio sam odlučio da ne izlazim koliko god da treba, bio sam rešio stvarno, jer štrajkovao sam glađu stvarno. A onda je ona valjda se uplaša. Pričali smo tamo u zatvoru, imaš pravo na jedan telefonski poziv ili dva dnevno. I onda sam ja zvao telefonom i onda je iz mog glasa i ona protumačila. Ja sam se bio uležao. Nije meni ništa tamo falilo. Nego, znaš, ono kad ležiš ceo dan, šta da radiš, mala ćelija, nemaš gde. I onda mi je glas zvučao drugačije. I ona se uplašila i u panici otrčala u poštu i platila to. Ali dobro, na kraju je to
postignuti efekt. Jesi se naljutili na nju? Pa jesam malkica, ali odljutio sam se čim sam je video. Biste više volili da je Vučić platio ili on? Ne. Niko nije mogao da plati osim nje. Nije mogla ni ona da plati. Pa znam da se Vučić... Niko nije mogao da plati bez mene, bez mog advokata. Moj advokat, Boris, koji mi je drugi iz detinjstva, on je jedini imao račun na koji može se platiti. Niko drugi nije imao. U tome jeste bila kvaka. Platili bi neki kozda ko bi platio da je to bila javno. Račun i poziv na broj i sve ono imao samo moj advokat. I onda je moja Marija plakala, urlala, vikala i advokat je mučenik morao da je da to. Pa je ona tako mogla da plati. Dobro, a je se ona uplašala možda i za vaše zdravlje? Koliko vas je... Pa dobro, jeste. Ja sam ja srčani bolesnik, to ne znam koliko se zna. Ja sam ove godine operisao, jedva sam preživeo, operisao sam, zamenili su mi aortu i kako se kaže, valvula, kako se kaže na srpskom. Ne znam, iskreno nisam. Nije ni važno. Je li istina da ste odbijali uopšte da odete na operaciji? Nisam ja odbio, ja sam vrlo disciplinovan bolesnik, ako mogu tako da kažem. Kako ovo zvuči? Vrlo disciplinovan pacijent, bolesnik, pa jesam. Ne, ja slušam doktore. Ja slušam doktore, ja verujem u medicinu, pa Marija, ova moja druga žena, je doktorka. Ona je završila medicinu u Beču i pa ne, nije ona. Ona je, što kaže, specijalizuje decu, nije ništa specijalizirala, ima vremena, mlada je još. Ali ja slušam doktore. Kad su doktori rekli, vidi, to je 11. marta ove godine je bila godišnjica ubistva Miloševića u Hagu i mi smo pravili specijalni program. Ja sam sedeo u studiju, boga mi, 10 sati. Sve vreme sam sedeo i tako se nameštalo. Ovaj studij, onaj studij, ovaj sagovornik, bila nam velika gledanost, mi to gledamo, znaš ono u real time, onaj share, i kad vidiš da je gledanost, ne prekidaš, cepaj, rokaj. I boga mi smo ostali do iza ponoći, Šešelj je bio u studiju, sećam se, ne znam kako je on izdržao toliko dugo, pošto on ranije čovjek spava, stariji čovjek, i dugo smo bili u studiju i ujutru sam napipao tromb. Mislim, nisam znao šta je, ali sam otišao kod doktora, kaže tromb i onda pregledi i meni vrlo brzo nađu da bi se aorta raširila i da će da samo što nije pukla. Kad pukne aorta srčana, živiš 13 sekundi. I onda nije bilo, onda je, hoćeš, nećeš, moraš da se operiš. I tu je šanse nekih, u mojim godinama i u mom fizičkom stanju, nekih šanse su bila da preživim, neki kažu 80, ali realno 70%. 30% su šanse bile... A Boga mi bilo je ono 20% šansi da ostaneš invalid posle toga. Ali, hvala Bogu, Bog me sačuvao s nekim razlogom. Jeste promenili možda način života? To sam mislio, prvih 15-20 dana, mjesec dana sam promenio, ali onda teraš po starom. Trudim se koliko mogu da malo zdravije živi, da se malo više krećem, da malo zdravije se hranim, ali kao što se vidi na kameri, loše mi ide. Ja živim dok živim. Ja sam zagovornik totalnog života. Ja nisam zagovornik kukavičkog života. Znači, imam neke prijatelje koji su preživali infarkt, pa se posle toga pretvorili u uplašene ljude koji ništa više ne rade i čekaju da ih udari drugi infarkt. Ja idemo, živimo, pun gas, pa dokle stignemo, šta? Mislim, ja sam prezahvalan Bogu. Ja kad odem u crkvu, juče sam bio na jednom krštenju, pa sam iskoristio priliku da se malo pomolim Bogu i da se porazgovaramo, što bi se reklo. Ja se uvek zahvalim Bogu što mi je dao ovo što mi je dao. Ja sam krenuo ne od nule, nego od -10. Ja sam kao mali bio teško zrikav, kako se to kaže? Tako. To, imate drugi neki izraz. Možda slabovide, ako niste dobro videli? Ne, dobro sam ja video, nego jedno mi oko stajalo ovde, pa onda ode ovde, znaš. Dobro, da, zrikav. Ima to astigmatizam se to zove, da ne uvredim nekoga. I onda, ovolike naočare sam nosio, da nije bilo ovih modernih naočara. Ovako debele naočare sam nosio. Bio sam debeo ko mečkica, imao sam 200 kila. Živeo sam tamo u Češkoj kod nekog Jana Mahovog, koji mi je bio, ono, čuvao me kad tata i mama rade. Taj me je hranio karbanatkama dan i noć. Znaš šta su karbanatke? Ne. To su ti neke vrste čeških čufti sa hlebom, najkaloričnija stvar. Jer to su prezli, od prezli mesa se pravio čufte i onda se... prže, peku, šta im se radi, nemam pojma, jako ukusne, dodaju se i neki začini. To ja jedan kad odem u Češko, ovde to nema nigde. I onda sam ja to jeo do iznemoglosti, čokolade i sve nešto. I onda je vas i onda bio, sam ja sam bio baš onako za podsmeh, iskreno. Znaš, i plus me po to zadesilo i to što sam pričao sam ti na početku. Da. Što sam to, i onda nisam ja bio ni nešto omiljen u društvu, ni nešto ne znam šta, ma jogo, ja sam to sve bio sam jako stidljiv. Što je sad neverovatno mnogima. Samo ovi drugari iz osnovne škole s kojima se i dalje družim, oni mogu da posvedoče koliko sam bio stidljiv. Pa ja nisam smeo da se javim. Neko kad mi ponudi čokoladom, ja posrvenim i pobegnem. Znaš, i onda kažem, hvala dragom Bogu, to je neka Božija promisao, da sam ja od tog teškog, ono što bi se danas reklo, luzera,
i ipak uspeo nešto u životu da napravi. Hvala Bogu. Da. Od minus 10 sam došao do nekoga. Kada ste pomislili za sebe da ste uspešan u poslu? A ne mislim ja. A u poslu? Ja u poslu mislim stvarno da sam uspešan. I mislim da sam u deci uspešan. Ostalo nije ni važno. U poslu, jes, mislim, a nemam ja šta to da kažem. To kaže tržište. Znaš, ja volim novinarstvo zato što je novinarstvo merljiva kategorija. Koliko si ti, majstore, prodao novina? Koliko tebe gledala sa gledalo? Kakav ti je share? Kakav ti je rating? Koliko imaš unique vizitora na portalu? Koliko imaš pregleda na društvenim mrežama? Mislim, govorim o mediju na čije sam... Da, ali kad ste prvi put sabereš, to pomislili? Prvi put da ste pomislili? Jasno je svima da ste vi uspešni u vašem poslu. Ja sam to nekako znao, mora ti kažem. Prvi put sam možda pomislio kad sam dobio nagradu za najbolji studentski rad na fakultetu. Tad sam pomislio da možda to nije samo moja nekakva blesava vizija ili ideja, da, ono, kako se kaže to, ideja da ću biti, ne znam, neki veliki. Ja sam, tebi kad bi moja sestra ispričala da sam ja kad sam bio mali, ja sam govorio da ću, a pazi, to vreme socijalizma, ono, nije još Dobre. Bilo, nije su postojale privatne novine, privatni mediji. To je ono početak 90-ih, kraj 80-ih. Ja sam pričao da ću ja da budem Mardok i da ću da imam svoje novine i svoju televiziju, pazi, Mardok, to tamo onaj, znaš ko je Mardok, u Australiji i Engleskoj. I oni su mi svi gledali ko ludaka, otkud ja znam za tog Mardoka, ja čito tako sve što mi dopadne ruku, čito. Ja sam tad govorio da ću budem neki veliki novinar, imaću svoje novine, imaću svoju televiziju. Oni su mislili da sam malo ono šmercujem struju, da nisam baš normalan. Ali sam ja to verovao tako da ono naivno, prvi put sam pomislio da je to možda realno kad sam dobio nagradu Bora Mirković na fakultetu političkih nauka.